Ja sam u Creeperovoj glavi. Mhm. A jesi čuje kad ja i ti pričamo? Samo si ja čujem. Teste bre ljudi, evo nas ponovo u Ivan Games. Danas pravimo moj... A? Ja sam gore u Creeperovoj glavi. Si me našao? Pinđiđo. Pa ne, gdje su oblaci? Tačno iznad Creepera. Pomeri nogu. Zazidam. Koliko? Uzmi ovu zelenu i gradi plafon. Pinđiđo. Pinđiđo. Joj, kako mrzim oblake. Čekaj da uzmem baklju. Ova Creeperova glava izgleda smešno.
Video maksimalno može da se snimi 6 minuta. Ja. Mislim, ne 6 minuta, nego 10. Ja sam preko Bandicam snimao pa 10 minuta jutros. Možeš. Izađi napolje, dođi ovamo, kroz ova vrata. Samo pazi da ne padneš. Okej. Evo me. I dođi ovamo, Ivane, dođi ovdje. Dođi ovamo. Pa ne vezi, dođi ovamo. Ovdje, iza, na ovaj prvi izlaz. Dođi. Dođi ovamo. Leti. Dođi. Kako da to prihvatim? Šta? T, T, P, A.